U Popincima, najsevernije mesto opštine Pećinci i najstarijem u jugoistočnom Sremu, nalazi se pravi mali ugostiteljski raj. Miris hrane koji se širi ulicom i šaljivi natpisi koji su nezaobilazni deo sremskog folklora, ni jednog prolaznika ne ostavljaju ravnodušnim. Te ne čudi što kogod dođe s ciljem u Popince ili je u prolazu, obavezno pauzu pravi baš ovde, u etno kući Sokačić, čiji su domaćini bračni par Vanja i Jovica obe ručke prihvatili poslovnu šansu koju im je sudbina iskrojila. Na radost svih, slobodno možemo reći. Mi smo ugostitelji po struci. Imamo peti stepen završeni ja i Vanja i bili smo radnici NIS-a. Kad su došli Rusi, kad smo morali da napustimo firmu, onda smo se odlučili da napravimo jedan pravi sremački kutak. U ovom ugostiteljskom biseru Donjeg Srema svaki detalj je autentičan, svedoči o istoriji, kulturi ovoga kraja, unosi pozitivnu energiju i osvežava dan. Iako je sada sve po njihovom ukusu, da se dođe do ovoga nivoa nije bilo jednostavno, ističe Jovica. Trebalo nam je 6 meseci prvo da raskrčimo sve, da bi ušli u kuću. U kući bila zemlja, nije bilo podova, nije bilo ništa, pomazivala se onom blatom zemlja. Kuća i onda smo morali da radimo unutra i struju novu i vodu i sve da bi to došlo u neku funkciju kako treba. Treba je 6 godina smo intenzivno radili da bi ovo sve sredili. Sa 40 mesta u zatvorenom prostoru i 50-ak na otvorenom, Sokačić je postao idealno mesto za različite skupove porodično okupljanja turističke grupe i zbog bogatog vrta posebno atraktivan za one koji su s godinama sve više, nažalost, otuđeni od prirode. Imam voćnjak tu, imam maline, kupine da šetaju malo, da uberu voćku, da pojedu. Idem, naberem im paradajz, da tamo donesem u restoran da jedu. Da jedu paradajz, domaći, neprskan, salatu i to. Mladog luka kad je bilo, idem na čupa mlad luk. Operem ga i poslužim ga odmah. A kada smo se već dotakli hrane, red je da se malo posvetimo kuhinji na koju su Sremci posebno ponosni. Pažljivo poslušajte našeg domaćina šta vas ovde sve čeka za nedeljnu gospu. Supa, bareno meso i supe sa crvenim sosom, onim pravim. Štrudla sa makom, morasima ili to. Rezanci sa makom i prava sremačka jela. Apsolutno sve što smo probali bilo je toliko ukusno da smo iznova tražili repete. Međutim, sa posebnim nestrpljenjem iščekivali smo da Vanja, glavna dama ove životne i poslovne priče, iznese specijalitet kuće pohovane papke, zbog kojih brojni gurmani svakog vikenda prevaljuju i stotine kilometara. I zaista, nakon degustacije možemo reći da ih razumemo. Jedinstveni ukus koji je teško opisati, on se jednostavno mora osetiti. I baš zbog ovakve gastronomske ponude i domaćinske atmosfere, ovaj etno kutak crvenim slovom označen je na turističkoj mapi Srema. Cela ova okolina u opštini, svi dolaze kod mene iz Beograda. Ljudi, imam glumce iz Atelija 212, bivše muzičare sa Radio Beograda, na čelu sa bivšim šefom orkestra Brankom Belobrkom, koji ima kuću tu blizu mene, pa okuplja te ljude tu, pravi mi ja druženje tu. Jedu domaću hranu, piju domaću rakiju. Da, to, on spakuje, malina, kupina, svakom popakovanje, kad idu kući, ona im spakuje to da ponesu, da jedu, pravo. Vraćaju se ljudi i dovode druge ljude da vide kako je. I bolje reklame od ove nema. Zadovoljni gosti su to što motiviše naše drage domaćine Vanju i Jovicu da nastave da rade vredno, ali i priznaju da sada napokon žive život po svojoj meri. Svoje su gazde i što je najbitnije, ne žure nigde. Prava definicija srećnog života. A vas pozivamo da ukoliko želite da zagolicate nepce uživajući u bogatoj trpezi i upoznate Srem u najboljem svetlu, krenete put Popinaca. A tamo će vas dočekati srdačni Stojaković u etno kući Sokačić, koji će uskoro imati i vajate za noćenje.